Seriju radničkog od pet uzastopnih utakmica bez poraza prekinula je sinoć Kolubara u Lazarevcu. Na svom terenu pod reflektorima domaći tim je pobedio sa 1-0. Bio je to duel dve izjednačene ekipe bez mnogo pravih prilika. Iz prvog dela treba izdvojiti pokušaj Jovanovića glavom u 15. minutu. Pogodio je prečku. Na drugoj strani pokušaj kapiten Belih Tolić iz slobodnog udarca. U finišu prvog poluvremena domaći su tražili penal zbog igranja rukom, ali je sudija procenio da to nije bilo za kazneni udarac. Na početku drugog poluvremena dva puta je pokušao Pobulić. A onda u 56. minutu trenutak odluke. Jovanović u šesnaestercu Belih bio najviši u skoku i glavom savladao Šuljagića. Beli su do kraja pokušavali da stignu do izjednačenja, ali nije bilo 100%-nih prilika. Posle centaršuta Tolića, jedan od štopera Kolubara izbacio je loptu ispred Kamerunca Edoe. Šansu na drugoj strani imao je Milisavljević. Do kraja utakmice golman Narnića ugrozio je i Lazar Manić, ali je ostalo Kolubara Radnički Pirot 1-0. U narednom osmom kolu Beli u nedelju u Pirotu dočekuje ekipu budućnosti iz Dobanovaca.